danas u Pirotu, samo 2 dana nakon utakmice sa Borom u subotu koju ste odigrale kod kuće. Utorak 12. februar, Pirot, utakmica 3:0 za vas. Pobeda, da. Vaši utakci? Pa naši utisci, utakmicu smo počele dobro, servirale smo bolje nego inače i možda je moglo za mač da se odigra bolje, ali ovako je bilo dovoljno za pobedu. Evo, Marina malo nešto. Pa da, ja bih... Jedan igrač mi je bolestan, da, pošao je, ali prilikom putovanja mu se složilo i onda smo bili ponuđeni da malo skoro i da napravite drugu kombinaciju. Marina, ti si danas definitivno igrač utakmice, sve si bolja i bolja, iz utakmice u utakmicu napreduješ. od stare dane napredujem. Stvarno hvala ti, verovatno su i devojčice tebi zahvalne, a i nama mnogo znači tvoje iskustvo. Da se razumemo, nije Marija toliko stara. U odnosu na ostale devojčice koje su tek izašle iz te pionirske neke uzrasta i generacije. Svaka čast, Danici posebno. Da. Danas. Svima vama svaka čast. Završila se utakmica, svi smo srećni, čestitam vam i idemo sada dalje. Sljedeća utakmica u subotu Kuršumlija nam dolazi, je li tako? Za 10 dana. Sledeća subota, pošto je sada trebalo u subotu da bude, ali su nam dana zakazali, tako da one tamo naredne subote dolazi Kuršumlija u 19 časova, redovan termin u tehničkoj školi. Ništa, vidimo se tada, do tada srećno na treninzima. Hvala puno! Is your head spinning too?